sebični, ljudi samo gledaju sebe i ne misle na drugoga. I ovi ljudi što sede u autobusu i stoje, oni ništa ne, niti pričaju sa mnom, niti pitaju kako si, ti treba nešto. Niko ništa, evo ovde svi ćute, svi su, svima lepo u životu. U toku im je lepo da više niko ništa ne govori. E vam lepo u životu? Ja čovječe, Bože, ostavi ljudi. Što si agresivan? Zašto napadaš žene? Ne napadam, nego pitam kako je. Napadaš, ideš. Što? Što? Pa ti mene napadaš. Ne da snimaš, bro. Ti mene napadaš. Ja sam nekada ne dira žena. Pa ti mene napadaš, ja te pitam ženu kako je, a ti ne bi... Ti mene napadaš. Žena, neću s tobom da razgovaram. Ja sam mu pitao kako je, a ti mene napadaš. Ja da snimaš, bro. Hoće da bude dobro na YouTube. Svaka ti čast. Hvala tebi. Hvala ti. Pruži ruku barem. Pruži ruku, nemoj da budeš zao prema meni. Pruži ruku, pruži ruku. Pruži ruku prema meni. Pruži ruku, što si takav, što si siledžija? Što si siledžija? Pa što si siledžija, ja sam Kale gospodar vremena. Imam ljude koji me prate. Imam fanove koji me prate. Što si ti, sada si ti ispo frajer. Napadaš me genije, mi genijalca napadaš. Što si takav čovjek? Derem se da se branim! Branim se svojim glasom! Ništa ne mogu drugo! A ti samo rukama znaš da udaraš! A ja sam mozgo, mozak! Ja sam inteligencija! Ne možeš me prijeći, kao što rekao, zmaj! Ne možeš me prijeći! Ne možeš me prijeći! Evo, dragi moji YouTube-ovci, siledžija napao mene! A ja sam Jedi Kale. Širi ljubav, ovo se smeje. Evo! Evo, žena se smeje što ja širim ljubav. Vidi, njoj je smešno što ja sam napadnut autobusu. Toko su svi pogani. E, viš kakvi ste vi. Teče vam duša. Kale, ti, druže, je lepo što me napao ovaj dečko. Je lepo. Evo, ovaj beži. Je lepo ovaj što me napao autobusu. Je lepo ovo što me napao autobusu. Viš kakvi ste vi. Neće da me odbranite. E lepo to da me neko brane, da me neko, ja pitao kako je ova, ovaj me kaže... Nije lepo. Ha? Nije lepo. Pa nije, šta, šta sam ja loše uradio? A naravno što ženu brani, one su gore. Šta je bre ovo? Pazi, brani ženu, a ja ne napadam, ja pitao kako je. Ja širim ljubav, ispadne ja loš čovjek. Katastrofa, baš sam ono... A ja teo da učinim drugima dobro, a ispadnem ja loš. Jeste. Loše vremena. Šta je bre ovo čovjek? A Hitler što ubijao ljude, on je dobar. Ne, nešto meni nije ono. Dragi moji YouTube-ovci, vidite kako je došlo vreme. Znači, ne možeš više da pitaš nikoga kako si u autobusu. Još se smije ova žena, e. Smije se što ja širim ljubav. Ona... Možda si joj simpatičan. Pa da, ali kakav je to osmeh, to je posmeh? Misliš. Pa da, što nije, kad sam je pitao kako si, što nije rekla dobro sam, nego sad smeje se iza leđa, a to ne volim, ja širim ljubav. Ne smijeti se niko, žalite.